Leonu Vertu. Molim svu decu da mi oproste što sam ovu knjigu posvetio odrasloj osobi. Imam jedno ozbiljno izvinjenje. Ta odrasla osoba je najbolji prijatelj koga imam na svetu. Imam i drugo izvinjenje. Ta odrasla osoba u stanju je sve da razume, čak i knjige za decu. Imam i treće izvinjenje. Ta odrasla osoba je gladna i hladno joj je. Potrebno je da je neko uteši. Ako sva ova izvinjenja nisu dovoljna, rado ću posvetiti ovu knjigu detetu koje je nekad bila ta odrasla osoba. Sve odrasle osobe su najpre bile deca. Ali se malo njih toga seća. Ispravljam dakle svoju posvetu, Leonu Vertu kad je bio mali dečak. Kad mi je bilo 6 godina, video sam jednu veličanstvenu sliku u nekoj knjizi o prašumi, koja se zvala Istinite priče. Slika je predstavljala zmijskog cara kako guta neku zver. U knjizi je pisalo, zmijski car guta svoju žrtvu celu, ne žvaćući je. Posle toga nije u stanju da se kreće i spava 6 mjeseci dok je ne svari. Mnogo sam tada razmišljao o pustolovinama u prašumi i uspeo sam da olovkom u boji nacrtam svoj prvi crtež. Pokazivao sam svoje remek delo odraslima i pitao ih da li se plaše. Oni su mi odgovarali, zašto bi se plašili jednog šešira? Moj crtež nije predstavljao šešir. On je predstavljao zmijskog cara koji je progutao slona. Nacrtao sam tada zmijskog cara iznutra, kako bi odrasli mogli da shvate. Njima su uvek potrebna objašnjenja. Odrasli su mi savjetovali da je bolje da se bavim geografijom, istorijom, matematikom i gramatikom nego crtanjem zmijskog cara s polja ili iznutra. I tako sam u 6. godini prekinuo sjajnu slikarsku karijeru. Bio sam obeshrabren neuspehom svog prvog i drugog crteža. Odrasli nikad ništa ne shvataju sami, a decu zamara da im stalno daju objašnjenja. Morao sam dakle da izaberem neki drugi poziv i naučio sam da upravljam avionom. Leteo sam svuda pomalo. A geografija mi je, to je tačno, mnogo koristila. Umeo sam da na prvi pogled razlikujem Kinu od Arizone. A to je vrlo korisno ako čovek zaluta noću. Tako sam, tokom života, često dolazio u dodir sa mnoštvom ozbiljnih ljudi. Dugo sam živio među odraslima. Video sam ih sasvim izbliza. To nije mnogo popravilo moje mišljenje o njima. Kada bih sreo nekog od njih ko bi mi izgledao malo bistriji, iskušavao sam da svojim prvim crtežom, koji sam stalno čuvao. Želeo sam da saznam da li on shvata. Ali dobijao sam uvek isti dogovor, to je šešir. Posle čega mu ne bih pričao ni o zmijskom caru, ni o prašumi, ni o zvezdama. Razgovarao sam o temama koje on može da razume, kao što je bridž, golf, politika ili automobili. Odrasli su bili zadovoljni što su upoznali tako interesantna čoveka. Tako živeo sam bez ikog s kim bih mogao istinski razgovarati, sve dok mi se, pre 6 godina, nije desio kvar na motoru aviona u pustinji Sahari. Morao sam pokušati sasvim sam izvršiti ozbiljnu opravku. Za mene je to bilo pitanje života ili smrti. Imao sam pitke vode za 8 dana. Prve večeri zaspao sam na pustinskom pesku hiljadama kilometara, daleko od najbližeg naseljenog mesta. Bio sam usamljeniji od brodolomnika na splavu nasred okeana. Možete onda zamisliti moje iznenađenje kad me je u zoru probudio neki čudan glasić. Rekao je, molim te, nacrtaj mi ovcu. Nacrtaj mi ovcu. Skočio sam na noge i protrljao oči pitajući se da li to sanjam. Ali nisam sanjao, ispred mene je stajao neobičan čovečuljak ozbiljno me promatrajući. Evo njegovog portreta koji sam, kasnije, uspeo da nacrtam. Ali moj crtež nije tako lep kao njegov lik. To nije moja greška.
Odrasli su me, kad mi je bilo 6 godina, obeshrabrili u mom slikarskom pozivu, te tako nisam ništa naučio da crtam sem zmijskog cara s polja i iznutra. Gledao sam, dakle, ovo priviđenje širom otvorenih očiju. Ne zaboravite da sam se nalazio hiljadama kilometara daleko od bilo kog naselja. A nije izgledalo da je čovečuljak zalutao, niti da je umoran, gladan, žedan ili uplašen. Nije nimalo ličio na dete izgubljeno usred pustinje, hiljadama kilometara daleko od bilo kog naselja. Kada sam napokon uspeo progovoriti, rekao sam: ali, šta radiš ti ovde? On mi tada ponovi sasvim tiho, veoma ozbiljno: molim te, nacrtaj mi jednu ovcu. Kako je tajanstvenost delovala na mene snažno, nisam se usudio da ne poslušam. Ma koliko sve to izgledalo besmisleno hiljadama kilometara daleko od prvog nastanjenog mesta u pustinji, izvadio sam iz džepa papir i olovku. Ali se tada setih da sam u životu učio geografiju, istoriju, matematiku i gramatiku, te rekoh čovečuljku, malo mrzovoljno, da ne znam da crtam. On mi odgovori: nije važno. Nacrtaj mi ovcu. Kako nikad nisam crtao ovcu, nacrtao sam mu ponovo svoj prvi crtež. Onaj što predstavlja zmijskog cara s polja. I bio sam preneražen kad sam čuo kako mi čovečuljak odgovara: ne. Ja neću slona u zmijskom caru. Zmijski car je vrlo opasan, a slon je vrlo glomazan. Kod mene je sve tako malo. Treba mi ovca. Nacrtaj mi ovcu. Tada sam počeo da crtam. On je pažljivo posmatrao, a zatim reče: ne. To je već sasvim bolesna ovca. Nacrtaj mi neku drugu. Crtao sam dalje. Moj prijatelj se nasmješio blagonaklono i rekao: vidiš dobro i sam. To nije ovca, to je ovan. Ima rogove. Ponovih, dakle, još jednom svoj crtež, ali i on je bio odbijen kao i prethodni. Ta je opet suviše stara. Ja hoću ovcu koja dugo živi. Tada, nemajući više strpljenja, pošto sam se žurio da rasklopim svoj motor, nažvrljah crtež. I dobacih: ovo je kutija. Ovca koju želiš je unutra. Bio sam vrlo iznenađen kada sam video da se lice mog malog sudije ozarilo. To je upravo ono što mi treba. Misliš li da će toj ovci biti potrebno mnogo trave? Zašto? Zato što je kod mene sve tako malo. To će joj sigurno biti dovoljno. Dao sam ti jednu sasvim malu ovcu. On se nagnuo nad crtež. Nije baš tako mala. Gle, zaspala je. Eto tako sam se upoznao s malim princom.